O tome što nije bilo kvoruma na početku, o tome razgovaram sa Tatjanom Manojlović iz Demokratske stranke, narodnom poslanicom. Gospođo Manojlović, dobrodošli u program N1 Studio Uživo. Hajmo za početak onda, kako vi gledate ovo današnje kašnjenje, sat i po vremena? Vladimir Orlić nije mogao da konstatuje kvorum. Kako vi na to gledate? Pa u pitanju je čista obstrukcija. Ponovo, to smo već imali prilike i prethodnih dana da vidimo kako izgleda. One svoje poslanike se drže u kancelarijama i tek onda na poziv ih puste u salu da daju kvorum. Jasno je da je ovih dana, u danima kada zaseda parlament, velika pozornost javnosti na ono što se u toj sali dešava, a vlast nikako ne želi da se istina čuje, da se čuje šta to opozicioni poslanici imaju da pitaju, na primjer da pitaju da li država Srbija i policija Srbije i dalje imaju kontrolu nad delom države u okolini Subotice, gde se danima čuje rafalna paljba, gde krijumčari ljudima između sebe ratuju. Mi imamo zaista jednu vanrednu situaciju o kojoj se u javnosti, tako reći, i ne priča. Ili da ne čuju naša pitanja premijerki zašto nikako na red u parlamentu da dođe set medijskih zakona. Šta je sa tom medijskom strategijom koja čeka već nekoliko godina i to je državni dokument koji je potpisala lično Ana Brnabić, a kojim je između ostalog predviđeno da odmah po usvajanju tog seta medijskih zakona se biraju i novi članovi REM-a. I to bi značilo da kriterijumi za izbor novih članova REM-a moraju biti daleko strožiji i da niko od postojećih članova REM-a ne bi ispunjavao te kriterijume. To su vrlo interesantna pitanja, složit ćete se, i onda je jasno zašto se oni trude da kradu vreme građanima Srbije, vama novinarima koji radite ove prenose, zašto vas ne puštaju u samu skupštinsku salu, zašto vi izveštavate ovde iz skupštinskog hola. Mnogo bolji uvid bi novinari imali kada bi sedeli u samoj skupštinskoj sali i kada bi imali prilike da vide kakva je zaista atmosfera. Dakle, po vama to je nekakva opstrukcija odugovlačenja, međutim, od predsednika Narodne skupštine Vladimira Orlića mogli smo da čujemo kritiku na račun opozicionih poslanika, da su znali da je danas sednica i da su oni odgovorni za to što nema kvoruma, a podsjetit ću da je ukupno bilo 60 narodnih poslanika, od toga 20, kako je rekao Orlić, iz redova vladajuće koalicije. Da, kako vi gledate na to što prebacuje, dakle, tu odgovornost na vas? On to sve vreme radi, on zloupotrebljava tu predsedavajuću poziciju i taj mikrofon koji je pred njim, tako da gledaoci imaju priliku da čuju samo ono što on izgovara i što predstavlja kao istinu. Ali to beščašće naprednjačko je zaista ovih dana metastaziralo. Imali smo prilike da vidimo šta rade i sa stenogramskim beleškama, da i njih krivotvore. Mi više ne znamo da li SNS znači stranka nestajanja stenograma ili stranka nestajanja snimaka sa naplatnih rampi. Hajmo samo damo kontekst. Dakle, Otvoreni parlament, organizacija je utvrdila da su se stenogrami menjali, to je da su izbacivani oni delovi gde poslanici iz redova vladajuće koalicije govore oholo i vređaju poslanike iz redova opozicije. Dakle, to je utvrdio Otvoreni parlament. Kako vi na to gledate? Šta je poenta toga da se stenogrami koji bi trebalo da budu izvorni, dakle u originalu, da se menjaju? Kažem, to je vrhunac beščašća, to je nešto što je skandalozno, što do sada nije viđeno, ali eto, sada su se setili i toga kada su opozicioni poslanici dokumentovali tom radnom verzijom stenogramskih beleški šta se zapravo u sali dešavalo, šta je Bakarec dobacivao opozicionom poslaniku Zečeviću. To je potpunosti izbačeno. To je apsolutno izbačeno i to je skandal. Znači, oni žele da kontrolišu i stenogramske beleške, da i njih krivotvore.
oni žele da falsifikuju javnost. Za njih je istina incident. Hoćete li nešto preduzimati kao poslanici iz redova opozicije? Da li ćete možda podnositi nekakvu prijavu ili nešto, šta uopšte možete da uradite po tom pitanju? Iskoristit ćemo sve raspoložive mehanizme koje poslanički mandat i status dozvoljavaju, tako da ćemo tražiti i odgovore, ali i odgovornost za sva ova nepočinstva koje čine ovde u ovom uvaženom domu. Trebalo bi da jeste, oni su ga potpuno degradirali. Ovo je treće vanredno zasedanje. Fokus jeste na tragedijama koje su se dogodile u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i okolini Smedereva i Mladenovca. Od 18. maja se vi zapravo sastajete i o tome svemu diskutujete. Šta vidite kao epilog ovoga i kada bi ovo zasedanje moglo da se završi? Danas smo imali, jel tako, kašnjenje, danas popodne će biti pitanja za vladu. Kada očekujete kraj ovog vanrednog zasedanja i šta bi moglo da bude kao nekakav rezultat svega toga? Oni će pokušati da razvodnjavaju koliko god je moguće, da bi fokus javnosti skinuli, pomerili u stranu sa ovog zasedanja i da ljudi više ne znaju odakle smo počeli ili koja je prva tačka dnevnog reda bila. Sećate se da je to bila diskusija o REM-u i odgovornost REM-a, jer se i najveći broj zahteva građanskog protesta upravo odnosi na medijsku sferu. I zato sam i ovaj razgovor započela pominjanjem toga da zapravo nije došao na red set medijskih zakona koji bi bili način da se ova situacija prevaziđe. Jer po automatizmu, kada se izabere novi sastav REM-a, znači imamo domino efekat, onda taj novi sastav REM-a bira upravne odbore javnih medijskih servisa, Radio Televizije Vojvodine i Radio Televizije Srbije. I to su neki zdravi mehanizmi kako da se promeni medijska situacija. A mi imamo situaciju da oni povlače sada iz procedure te zakone, pokušavaju da na mala vrata nekim odredbama tog zakona da vrate udeo države u medijskom vlasništvu i na taj način da legalizuju ono što Telekom radi i sve druge malverzacije kojima se dovijaju, jer oni samo mrakom i strahom vladaju, nedostatkom istine u javnom prostoru. Samo onda ukratko da sumiramo, da li očekujete da će nešto zaista, nakon ove diskusije koja traje ovoliko mesec i po dana, da će da zaista nešto da se i promeni? Samo ukratko. Oni će dati sve od sebe da se ne promeni ništa, a građani svojim permanentnim prisustvom na ulicama ne samo Beograda, nego i brojnih gradova u Srbiji potvrđuju da su uporni i istrajni i dokazuju da je ovaj SNS čamac se probušio i da uskoro neće moći tu silaznu putanju da zaustave. Gospođo Manojlović, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Dakle, razgovarali smo sa narodnom poslanicom iz Demokratske stranke Tatjanom Manojlović.